Mnogi su mislili da nema šanse da preživi. Dok je šetao ulicama Londona, Jeff Longo je naišao na malu i slabašnu životinju na trotoaru i odmah se pobrinuo da je pomogne, iako nije znao koje vrste, odveo je kući. Bila je toliko mala da nije mogao ni da shvati šta je, pa je sliku postavio na sajt Reddit i pitao šta da radi. Mnogi su mu rekli da životinja nema šanse da preživi, ali Jeff nije hteo da odustane. Tako je započelo putovanje nade i prijateljstva koje je promenilo Jeffov život i dalo mu novog prijatelja. U početku je stvorenje imalo samo 3 cm, ali je vremenom počelo da raste. Na kraju, zahvaljujući grupi veterinara, saznaju da je u pitanju leteća veverica. Jeff i dan danas živi sa svojim novim prijateljem. Da li vam se dopada?